Pozdrav svima, danas ćemo raditi otvaranje Red Dead Redemption 2, u pitanju igre za PlayStation 4. Čuo sam da se nešto lepo dobije unutra, da nije samo sadržaj 2 CD-a, tako da hajde da vidimo. Ja verujem da se dobije i neki promo materijal, s obzirom da prvi put otvaram ovako nešto, a i verujem da će dosta vas nakon ovog videa da stekne uvid šta se sve dobija, pa evo u startu vidimo da se nešto ovdje nalazi, samo da vidimo. Ovo je neka mapa, da, osim mape tu su i dva Blu-ray diska, jedan je koliko ja znam data disk, a drugi je playable disk. Interesantno. Ovo je neka mapa koja je poprilično velika. Sad, ko voli geografiju, ovo je raj za oči. New Hanover. Interesantno. West Elizabeth, evo sad ćete da vidite ovdje. Dakle, baš su se potrudili da odrade ovu mapu. Meni se ovo jako sviđa. Jako sviđa. Stvarno fenomenalno. Hajde da vidimo i sa druge strane. New Austin. Lepo, baš mi se sviđa. Mogu da kažem da se isplatilo što sam kupio ovo. Dakle, evo je cijela mapa. Jako lepo izgleda. Kao što ste imali prilike da vidite, mapa je tu. S obe strane ste imali prilike da pogledate kako to izgleda. Ja ću vam naravno ubaciti ceo view kako to izgleda. Vidjet ćete u videu samom. Dobio se dva Blu-ray diska. Jedan je data disk, drugi je playable. Moram reći da je sama igra fenomenalna, jedna od najboljih ikada napravljenih za PlayStation 4. I to bi bilo to, ljudi. Nadam se da vam se svidio video. Ukoliko jeste, drnite taj like, subscribe i naravno očekujte mnogo videa slične sadržine vrlo brzo, a mi se vidimo naravno u nekom narednom klipu. Do tada veliki pozdrav svima.